zbog toga, nego zato što nije u MTV veliki šef, zato što je bila nominalna. Žena ovdje dosta ostale, zato što želi da ostane, ima iskrenu želju da ostane. I zbog tog je ostala. Ali za šta smo mi krivi? Ko se s nama druži, život moj duži i krećemo cepanje. A čekaj, a što smo mi krivi što Žiža ostala? To nema veze s nama. Kaže Kija, žena ima... Kaže Kija, Miki, jesi ti naložio kao Žižu prvo da je Kija krivi? Ne, ja sam. Ja sam, kao mi smo krivi što smo je ložili, kao. Jeste, vi ste si da ja idem na prvo mjesto zbog ovo što je meni radi. Rekao ste neko uredio. Narod zna da je sprnio. Nismo te mi kanalili, ste normalno. Nismo te mi kanalili, ljudi znaju da ti nisi prnio. Da nekoga rekli ružu riječ, evo nek na... Ako dala, možda mi puši kurac, kurvetina. Što meni ne kažeš, kaže vama, dvojici pa koji ne znate da odgovorim. Što ne znamo, ja isto pušao ovu kutu. To je neki razmišlja, o tome sad će reći Andri što se prcao. Tri koraka unapred, Vane, to gledaj kad se vrati, kažeš sad ću pomeni Žižin krevet. I ona dolazi, Miki, šta je rekla Vane? Ajde, pomerimo njen krevet. Druže, njen krevet, bolje nek vodi računa šta je radila i s kim se jebala. Te fore možda prodaje majmunima nekima, ne možda meni. Da se kupam, opere malo o sirotinje. Čekamo te. Neću ja tu da dolazim, koji ne pa dole, ti vidi kada ima. Ej, zaboravio sam četku. Odnesi me u kupatu, ja zaboravio sam četkicu i tale papir. Mogu da nam puču. Mogu samo da nas stavu. Police! Mogu samo da nas prvi. Oni što nas ne vole.